naše bogoslužbene godine, ovo je dan koji je najveći dan, najvažniji praznik, pobeda života nad smrću. Danas treba svi da se radujemo, i oni koji su tužni, i oni koji imaju brige, bolesti, treba da veruju da Gospod je nas izbavio i od greha i od smrti, svojim slavnim vaskrsenjem. Kao sećate se nekad kad ste bili mladi, kad ste navijali pa vaš klub pobedi, ili kad ste srećni dobijete dete ili se zaposlite, evo tako danas treba tako isto da se radujete. Ali oni koji, nažalost, nisu postili, oni nemaju tu prizmu radosti. Zato pozivam one koji do sada još se plaše da počnu da poste, neka krenu slobodno. Jer Jovan Zlatousti poziva, neka priđu svi oni koji su postili jedan dan, i dva dana, i tri dana. Oni koji su radili, neka svako primi platu, neka svako primi Gospodu sa čistim srcem i sa verom. A onda će Gospod da vidi u srcu da li ima ljubavi, da li ima vere. Znači, to samo Gospod vidi, to niko od nas ne može da vidi. Ko je kakav u srcu svome. Po tome će se poznati samo oni koji imaju ljubavi među sobom. Po tome možda znamo malo ko je kakav, ali u srce čoveka samo Gospod zna. Neka Gospod daruje svojim vaskrsenjem pobedu i našim životima, nad našim tragedijama, da nas izbavi i naš ceo narod i našu državu i sve našu braću i sestre bilo gde da se nalaze i sve ljude, hrišćane, dobre volje koji stradaju, nekim je danas srećan Vaskrs da u miru i radosti bar dobiju malo olakšanje svojih muka. Amin. Hristos Voskrese.